Za početak da ti čestitamo na otvaranju tvog prvog restorana Brze hrane. Hoćeš da nam kažeš sad ukratko kako je došlo, kako si odlučio baš da to bude tvoj drugi biznis? Pa to je nekako spontano došlo, nisam ja nikad razmišljao da radim bilo šta van muzike. Međutim, taj trend mene uz hranu koji se spontano desio kroz spotove je nekako postao toliko jak i taj ono kući mim je toliko viralan i veliki da mi samo palo na pamet, rekao ajmo da cijel taj imidž malo podignemo na neki veći nivo i da bude nešto što ne bi ulazio u stvari koje nemaju nekako veze sa mnom. Ovo je nekako baš ide uz mene i jako mi je, velika mi je fora i mnogo mi je drago što je baš ovo to. Naglasio si nekako reč dirty, šta poručuješ njom? Dirty pa da realno uživam u hrani kao što uživa ceo svet, da to nije ništa isfolirano, ti ono fine dining stvari koje su samo dobre za slikanje, realno u tome niko ne uživa, ovo je da budeš musav i prljav, ali srećan i sit, tako da eto, to je nekako kao, tako smo došli na tu ideju. Tvoj snimak video si sam da je preplavio i portale i društvene mreže, je li to inače tako ili je to bilo samo za najavu restoranu? Pa namjerno smo to i uradili, mislim da su ljudi taj plot twist i doživjeli i shvatili, ono dočekano je na nož, pa smo onda to obrnuli. I ništa, to je bio deo marketinga i pokretanje cijele ove priče, tako da moraš da izazoveš reakcije da bi ljudi primetili, videli i eto, mnogo mi je drago što su shvatili da nisam svinja, seljak i debil, nego samo da radimo nešto u čemu će svi doživjeti. Da razjasnim. Da, naravno. Koliko su ti često oči gladne? Hvala na tom pitanju, hvala na tom Koliko su ti često oči gladne? Jako će, pa mislim, to mislim da svi znaju, da, koliko ja volim da jedem i koliko sam gurman. Gotovo ako neku jaku hranu, brza hrana ide uz mene jer i nemam nešto mnogo vremena da kuvam i spremam kao i većina današnjice, tako da, eto. To sam baš htjela da te pitam, koliko si vešt u kuhinji i koliko ti zapravo spremaš nekome možda? Nisam nešto vešt, ali sam mnogo dobar za tester, da, često i drugari kad otvore neki restoran lokal i uvek odem da probam da, eto. Verodostojan sam im probač, aj tako da kažem. Ne znam da si čuo da su se restorani Bake Praseta zatvorili. Spekuliše se uopšte da li je on vlasnik ili ne. Da li si ti jedini vlasnik ovog lokala? Da, to je, mislim, naravno da postoje ljudi koji vode ceo ovaj biznis, tu smo tako postavili celu logistiku i sve, jer meni je on primaran biznis, ja se bavim muzikom i ne planiram to da menjam, ja sam muzičar i to se neće menjati jako dugo, možda i nikad, tako da naravno da postoje ljudi koji ovo vode, ali da sam vlasnik, jesam. Yes. Kaži mi, dobro, evo danas je dan zaljubljenik, ne možemo prosto da te ne pitamo, kako izgleda nekako tvoj idealan date i da li je možda to baš neki odlazak na burgera sa devojkom? Evo ovako. Hoćeš izvesti nekakvu devojku večeras na burgera? Biće mnogo devojaka, da. A koju ću ja izvesti, to je drugo. Kaži mi, hoćeš možda da spremiš Karleoši neki vege burger, pošto ona ne jede meso? Da, za sad nemamo, ali upravo pripremamo drugu lokaciju koja će biti mnogo veća, imaće i baštu i unutra i jako moćan lokal, tako da tu ćemo vratno da imamo vege varijantu, tako da Karli, dođi na lokaciju 2. Evo, samo da snimimo još tvoj styling, ti si potpuno večeras u tematici. Pa mislim, bilo bi glupo da nisam.